Umeti živeti, poslovati i uspeti zaista je umetnost u vremenu velikih promena, izobilja i konkurencije. Trebalo je odlučiti kojim putem krenuti i doneti mudre odluke i tako 80 punih godina. Složit ćete se, lepe godine za čoveka, a tek za jednu kompaniju. Prvi partizan iz Užica znao je i umeo da se izbori sa svim izazovima vremena i tržišta u kojima je živeo i poslovao. Sve je krenulo davne 1928. godine i tada i danas bile su dovoljne samo dve reči za sigurnost u poslovanju. Prvi partizan. A 1935. godine gradsko poglavarstvo Užica poklanja Pošingeru zemlju da izgradi novu fabriku. FOMU potom prerasta u zavod, a zavod 47. u prvi partizan i postaje državno preduzeće od posebnog interesa. Tako je bilo nekada, tako je i danas. Godine u godinu obim proizvodnje se uvećava, a u poslednje tri prosečna stopa rasta iznosila je preko 25%. Ovu 2008. prvi partizan završava sa rekordnom proizvodnjom od preko 150 miliona metaka, što se smatra istorijskim rezultatom. Opredeljenje kompanije je da brzim razvojem, novim investicijama u fabričku halu, vrednu milion evra, unapredi proizvodnju i zadovolji zahteve tržišta.